je li to fabrika za proizvodnju žvake? Ha? Ima je tako mnogo. Devojke, morate što preprobati. Brzo uzmite po žvaku koja vam se najviše svidjela. Hajde da vidimo šta se krije unutra. Otvarajte. Wow! Pa vi ste u izazovu. Dobrodošli. Wow! Pritiskamo dugme. Pa to su nudle od žvake. Kako je cool. Moramo što preprobati. Da, to je preukusno. Baš mi se sviđa. I balon. Cool. Hoću ja, dajte mi moje nudle. O, da. Ja imam čokoladne nudle. To je tako dobro. Jedva čekam da probam. O, to je sjajno. Baš mi se sviđa. O, moram da probušim Belin balon. Ups. Šta si uradila, Mia? Ja sam sad sva lepljiva. Sve to zbog tebe. Ne diraj me. Sama ću sve skinuti. Jao, zalepila sam se. Gledaj, lepim se bukvalno za sve. O ne, zalepila sam se za tobogan. Šta da radim? Mia, pomozi. Dobro, sad ću. Vučem te, hajde. Šta? Otkinula si tobogan? Aha, ruke su mi dalje na toboganu, ali sada imamo drugi problem. Jao, dosta. Zašto više ne pada na nas? Mia, spasila si nas? Da, podmetnula sam komad svog tobogana. Sad je sve u redu. Čekaj, šta je onda sa tvojim toboganom? Ne! Nudle padaju sa svih strana. Sad ću nas spasiti, Bela. Sad ću sve popraviti. O, ne! Sva sam u nudlama. Bela, plašim se. Ja isto. Udavit ćemo se. Valjda je prestalo. Ali sad imamo puno nudla. Hajde da jedemo. Oho, Mia, pa to je čokoladni aparat. Kakva fora. Hajde, probaj što brže. Jao, Bela, pa htjeli smo da isprobamo Mijin aparat. Dobro, hajde da vidimo šta ima Bela. Ona ima aparat sa različitim žvakama. Hajde da pokušamo nešto da izvučemo. To je tako zabavno. Hajde, uspelo je. Odlično, svaka mi čast. Hajde što pre da probamo. Otvaram i... Da, to je tako ukusno. Gledaj, moj jezik je šaren. Tako zabavno. Da, ali šta ti je to iza uha? Novčić. Treba će mi za moj aparat. Dakle, ubacujem i... Okrećem ručicu. Uspelo je. Šta mi je ispalo? Ključ. I šta da radim sa njim? Ne razumem. Misliš da je čokoladni? Dobro, hajde da probamo. To je stvarna čokolada. Sjajno. Ups. Ne, Mia, polomila si Belin aparat. On sada ne radi. Kako ćeš to da popraviš? Radi. Super. Čekajte, nešto nije u redu. Wow, sada slatkiši sami ispadaju. To je cool. Hajde da vidimo šta sam dobila. Ovo je blaster sa žvakom. Zašto ne radi? Šta radim pogrešno? Daj ovamo. Vidi, radi. Bela, hvataj bombone. Cool. Da, to je super. I mogu da napravim balon. Sjajna igračka. Da, jeste. Ali moram da se vratim kod svog čokoladnog aparata. Da vidimo šta imam ovde. Ispalo Lego. Da li su stvarno ove kocke čokoladne? Okej. Sad ću pokušati da sklopim nešto. Tako je, još malo. Šta radiš? Vidi, ispao je slatki robot. Super. Gledaj, Bela.
fenomenalno. Vidi kako se kreće. Ćao, čao. Šta se dešava? O, to nije samo robot, on još i puca. Bela, pazi se. A ja imam čime da uzvratim. Pobjeda je moja. Ups, izvini mi je. Ali možeš da ga pojedeš? Hajde. Upravo si, to je ukusno. Sviđa mi se. Da vidimo šta će mi još ispasti. Hajde da izvučemo. Hej, zaglavio se. Hajde, radi. Šta se dešava? O, ne. Šta to curi iz njega? O, ne, to je žvaka. Uj, kako odvratno. Bljak. Jao, Mija, pomozi mi. Zaplela sam se u žvaci. Kako da se oslobodim? Dobro, ništa ne možeš bez mene. To nije lako. Dobro, pokušat ću ponovo. Povući ću ovdje. Ne ide. Šta da radim? O, ideja. Sad ću pokušati da izvučem nešto iz mog čokoladnog aparata. Hajde. I moja ručica se zaglavila. Slomila sam ručicu. I moj aparat se pokvario. Šta će sada biti? Wow! Koliko čokolade! Jesi zaboravila na mene? Da, tačno. O, čokoladne makaze. To nam odgovara. Eto. Hvala. Mija, tvoj aparat još uvek radi. Sad će eksplodirati. Jau! Koliko čokolade! To ja zovem čokoladni bum. O, čokoladna kola, to još nisam probala. A šta ima Bela? Ja imam žele sa ukusom žvake. Sjajno. Odmah ću da probam. Dakle, stiskam flašu i... evo ga žele. Kako se rasteže. I ukus je ekstra. Da, sviđa mi se. I balon je cool. Bela, hajde još jednom. Hajde. Dobro. Sad ću da ispraznim svu flašu. Da, a sada balon. Kako sjajno. Hajde još jednom da probamo. Ovog puta balon će biti još veći i bolji, veruj mi. Eto, skoro sam sve pojela. I... to je to. A sada pravim balon. Kako je veliki. Odlećem. Bela, ne brini, spasit ću te. Samo moram da probušim tvoj balon. Eto, ponovo si ovdje. Hvala ti, Mija. Ali sad je tvoj red. Kreni. Da, tačno. Pokušat ću da zagrizem ovu flašu. Ona je čokoladna. A šta je unutra? Moram da slomim flašu. Wow, unutra je gomila bombona. Hajde da ih rasporedimo po bojama. Wow, kako sjajno. Da, sada naranđaste. Zatim crvene i sve ostale. A sad ću pojesti svaki red. Da, to je jako dobro. I ja bih voljela da probam. Bela, to je bilo tako dobro. Bombone su čokoladne. I što si tužna? Uzmi moju čokoladu. Hvala ti. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se sasvim uskoro. Ćao, čao!